Kada partner reaguje burno, lako je pomisliti, opet preteruje. Ali ako uspemo da zastanemo i zapitamo se šta se u njemu sada aktiviralo, koji deo njega se osjeća nesigurno, otvaramo prostor za razumevanje umesto odbrane. Umesto da uzvratiš argumentom, probaj da pitaš. Vidim da ti je teško, možeš li da mi objasniš šta te je toliko povredilo? Kada osjetimo da nas partner vidi u trenutku slabosti, mozak registruje. Ovo je bezbedno mesto i svaki sledeći put reakcije postaju blaže. Nije najvažnije da se ne posvađate. Svađe se dešavaju svima, ali ono što razlikuje nesigurne od sigurnih parova jeste kako se posle svađe vrate jedno drugom. Nekada to bude čitav razgovor, a nekada i samo rečenica. Žao mi je što sam bila gruba ili hvala ti što si sačekala da se smirim. Svaka takva popravka u mozgu partnera stvara zapis i kad se posvađamo ne gubim te, a to je temelj sigurnosti. Kada se pokrene stres, telo ulazi u stanje alarma. U tim trenucima najvažnije nije šta se kaže, već više kako se kaže. Upoznajte jedno drugo i pitajte se šta ti pomaže da se smiriš. Da li je to tihi ton glasa, dodir, možda pauza od 5 minuta. Kada naučimo da umesto da dodajemo benzin na vatru budemo jedni drugima regulatori, odnos postaje prostor u kojem oba nervna sistema mogu da odahnu. Sigurna povezanost se ne gradi samo kroz rešavanje konflikata, već i kroz sitne trenutke priznanja. Kada primetiš nešto lepo kod partnera, reci: volim što si me jutros poljubio iako si žurio, cenim što si me saslušala do kraja. To nisu samo lepe reči, već male poruke koje nervni sistem prevodi kao siguran si, viđen si, vredan si. Zahvalnost je tihi, ali moćan graditelj sigurnosti. U dugim vezama često mislimo da partnera potpuno poznajemo, ali ljudi se menjaju i radoznalost održava povezanost živom. Sjeti se da pitaš kako se osjećaš u ovom periodu, šta ti trenutno najviše treba od mene. Radoznalost stvara prostor za rast jer pokazuje da ne uzimamo jedno drugo zdravo za gotovo.